Opština Šid i ove godine je obezbedila novogodišnje paketiće za naše najmlađe sugrađane. Podela kupona se vrši u prostorijama mesne zajednice Šid svakog dana u vremenu od 7 do 15 časova i to do 14.12. do 12 časova. Podela paketića sa novogodišnjim programom biće u sportskoj hali u Šidu 14.12.2023. godine u 17 časova. Dođite da zajedno uživamo i družimo se sa Deda Mrazom.